Branko, Branko, slobodno smo trebali da... Moment ću mi izvini, da se nećemo ti mene, izvini ako smeta. Smeta ti slobodno dalje, pesa, hoće koje se navezati. Hajde date. Tako da ti ja sam došao. Samo da radi svoj posao. Ne, otko znam, nećemo mi njega dirati. Mi smo ti bezopasni. Nije tebi sigurno tu iza leđa. Vodi! Vodi! Ili vade, bre! A jebi gol. Vade ti, treba da izađe najbolje. Lepo mi je došao. Staj, da treba da Niko treba da izađe, ovo je digla sve čelo. Bravo, čovjek! Ali je bio